Ispred zgrade gradske uprave u Šapcu okupili su se proizvođači mleka iz Mačve, Pocerine, Posavo Tamnave i Jadra, koji su na najavljenom skupu pod nazivom Minut do 12 iskazali nezadovoljstvo stanjem u mlekarstvu. Ja sam Brki Slobodan iz sela Glušaca, opština Bogatić. Pa mi smo danas ovdje okupili zbog velikih problema u toj proizvodnji. Verovatno od mojih kolega ste čuli već, mi imamo već problem unazad par godina. I mi smo to pokušavali na razne načine i sa ministarstvom i sa gazdama mlekara, ali oni nas ne shvataju. Jedni s druge struju krivicu i mi sad trenutno ne znamo ko nama uzima naš krvav rad i novac. Sad je došlo do neke granice da mi više ne možemo da izdržimo. Evo, setva nam je na pragu, sve je poskupilo nenormalno. Mi smo godinama unazad kupovali za 100 litara mleka 100 kg ureje. Danas mi treba da izvojimo 300 do 400 litara mleka za 100 kg ureje. Hrana je poskupela, mi ne možemo da utičemo na tržište hrane, ovo je globalna svjetska kriza, ali mi jedino što sad možemo da tražimo neke paritete i da naš proizvod prati te cene hrane i cene inputa koji mi koristimo u našoj proizvodnji. Kad smo bili na skupu u Bogatiću, imali neku anketu, u proseku cena ide od 30 do 45 dinara. Znači 45 dinara imaju najveći proizvođači koji imaju 2000 litara mleka. Naši zahtevi sad su prema ministarstvu i mlekari na ove cene koje sad imamo, plus 30 dinara. Znači da negde cena bude znači oko 70 dinara litra mleka. Jer mi se stidimo da kažemo koliko nas košta proizvodnja, a gledamo svud u okruženju, pratili smo i u štrajke i u Grčkoj, u Crnoj Gori traže 70 euro centi, to je 84 dinara, a nas ubeđuju i mlekare i sami sebe ubeđujemo kako je kriza, kako je skupa i njima ambalaža, kako je poskupilo, imaju oni troškove, ali mi više ne možemo da se obaziramo na njih, mi moramo da gledamo našu muku i šta je nama isplativo. Ja sam Milan Milaković iz sela Mratišića, predstavljam na ovom skupu mioničke stočare. Pa pre svega loša otkupna cena mleka, repromaterijal nam je otišao u nebo. Prošle godine cena mog mleka je bila oko nekih 40 dinara, a cena veštačkih đubriva je bila ispod 40. Mleko stoji tu gde stoji, a đubrivo je nam podivljalo, znači mi u proletnju setvu sa ovakvim cenama nikako ne možemo da uđemo. Evo ovde sam baš sa dosta kolega i diskutovao, mi smo znači faktički pred bankrotom, ako se nešto ne učini u narednim danima, mi ćemo biti prinudni da prodamo stoku, pa ćemo po svojoj prilici piti uvozno mleko od palminog, kokosovoj, koje već ima. Ja sam Pešić Nikola, dolazimo iz Kolubarskog okruga, tačnije opština Mjenica, sela Radović. Mi smo proizvođači mleka, imamo negde oko 20 muznih krava, predajemo mleko i mleku, tako da radimo i znači krave, mleko i to. Koja je cena koju vi sada dobijate za liter mleka i koja bi vas u stvari zadovoljila? Pa sada je cena trenutno oko 43 dinara na tu našu količinu. Cena ispod 60, 55, 60 dinara, znači to je nemoguće da se funkcioniše na tu cenu ispod te cene od 55, 60 dinara. Ovo sve ispod je znači preživljavanje i to je to. Budućnosti nema, evo mi smo tu omladina što je pristala to i nastavila da radi neku dužu tradiciju unazad godinama i mi se borimo i mučimo, mislim da bi trebala naša država i Ministarstvo poljoprivrede nas omladinu i nas mlade ljude da podstaknu da radimo još više, a ovako ako nastavi mislim stvarno ne znam šta ćemo da radimo i šta će biti, eto. Mi više stati ne možemo što se tiče ovoga. Sljedeći, znači, ako ne urodi plodom ništa posle ovog nikakve dogovore, znači morat će da ide neke radikalnije mere. Da li će to biti protestna vožnja traktorima, možda ćemo čak da organizujemo dan izbora, da podržimo to kako doliči. I jednostavno vidjet ćemo, danas na kraju ovog skupa ćemo objaviti, znači kad je sljedeći skup, u kojoj meri ćemo to izvesti i kako je tako, to je to. Milan Pajić, ja sam predsjednik Skupštine udruženja proizvođača mleka Mačvanskog okruga.
Na skupu su pored mlekara govorili i građani koji su se pridružili protestu, kao i gosti iz udruženja Ne damo Jadar. Znači ovaj posao koji mi radimo, muzemo krave, znači nemamo ni crveno slovo, ni novu godinu, ni slavu, ni rođendan, ništa. I oni to hoće da nam otmu, hoće da nas naprave stranim kolonijama, da nemamo čega da živimo. Dete kad se rodi i kad progleda, prvo se zadoji sa kapom mlijeka. Nakon skupa u Bogatiću prošle nedelje, mlekari su uputili zahteve Ministarstvu poljoprivrede gde su tražili veće otkupne cene po litri mlijeka i intervenciju države plasmanom kukuruza iz robnih rezervi. Kako navode, za te zahteve nije bilo sluha, pa su na današnjem događaju prosuli mlijeko u kanalizaciju i pešačkom zonom ispred gradske uprave. Ovo simbolično prosipanje mlijeka jeste u neku ruku greh. Prosipanje, bacanje hrane jeste greh. Hajde se bar prekrstimo pre što ga prostujemo. A zar nije greh ovo što nama rade u ovoj državi? A za to nije greh. Predlagali su nam da delimo mlijeko. Pa mi to radimo, ljudi. Pre što prostujete mlijeko, prekrstite se bar. I meni je krivo, žao, ja sam iz siromašne porodice, na dve krave roditelji gajali, od ovog mlijeka sam se gajio. Ovo mlijeko me iz siromaštva izvukla, krava me izvukla iz siromaštva. Njoj hvala. Znaju moji Maočani da je to tako. Krava je ovu Srbiju izvukla iz svih ratova i propasti. Čime je se hranila Srbija? Krava i šljiva. Krava i šljiva i ništa drugo. Šta je sad, nemoj brate, daj nama gladima, ne, po pločniku, nemoj tu, po pločniku, što tu sipaj, po pločnicima sipajte, verbe, po pločniku, i oni da jedete mi tu. Nije sam pravo, kako po pločniku, ne u komu zarasti. Mogu nam već moći da opere koliko je važno, pogledajte ovo. A po pločniku sipaj, ovo je ono. I zapuštila se kanalizacija, koliko je gusto mlijeko je. A i oni nisu našli vode malo.